Ovaj pružni prelaz, nedaleko od sela Vognja, ponovo je obezbeđen automatskim rampama, a postavljen je i deo planiranog videonadzora. Podsećamo, upravo je ovaj prelaz često bio na meti kritika javnosti, jer su se pre svega na društvenim mrežama širile objave na kojima se jasno videlo da u trenutku prolaska voza na prelazu nisu spuštene rampe. U više navrata pitani su zašto se to događa. Iz infrastruktura Železnica Srbije navodili su razloge iza kojih stoji ljudski faktor. Poslednji slučaj bio je pre nekoliko meseci. Podsećamo da su u februaru prošle godine vandali i lopovi u prostorijama Železnice u Vognju izazvali požar u kome je bio uništen elektrorelejni signalno-sigurnosni uređaj. Osim požara, lopovi su iz stanice u više navrata krali opremu i uređaje železničke infrastrukture. Krađom stacionarnih baterija koje pokreću skretnice naneta je ogromna materijalna šteta infrastrukturi Železnice Srbije. Krajem prošle nedelje ovaj putni prelaz ponovo je obezbeđen automatskim rampama, a postavljen je i video nadzor. U narednih par dana biće postavljeno još nadzornih kamera, što građani pozitivno komentarišu. Mi slabije idemo na taj kraj, ali kad idemo, trebalo bi. I da se zna kad ide voz i kad ne ide voz i sve ostalo. To je bilo ludilo pre, naravno da je dobro. Bilo je milion puta da je rampa polomljena, da se prelaze ljudi. Preskiraju život, dobro je ako je završeno i treba da se radi. Ono je bilo strašno, baš. A sad sve hvale. Iz nadležnog preduzeća saopštavaju da su sada stvoreni uslovi za ponovnu automatizaciju ovog prelaza, nakon što su stručne službe osposobile kontrolu telekomandom nad stanicom Voganj. To će, nadamo se, doprineti potpunoj kontroli saobraćaja i situacije na ovom putnom prelazu i u njegovom širem području.